Mama, mogu li da idem napolje da se igram? Žao mi je, Dušo, ali ne može. A zašto ne može? Zato što me mrzi da ti otključam vrata. A zašto su vrata zaključana? Da nam niko ne bi upao u stan. U redu, ali zašto te mrzi da ih otključaš? Zar ne vidiš da obavljam važni posao postavljanja slika na Facebook? Sad se gubi, igre se sa svojim igračkama, hajde. U redu, mama. Kostka žvakalica. Što će ovo buđela hrana ovdje? Iju! Nekoliko sati igre kasnije. Ovo mi je malo dosadilo. Mama, molim, Dušo, mogu li ja sad malo za kompjuter? Ne može, vidiš da sam ja na njemu. Ali ti si na njemu već satima. Nisam na njemu, sam tek 5 minuta. Mogu li da gledam crtaće? Ne može, ometaš mi koncentraciju. A mogu li da idem kod bake? Ne može, mrzim ne da otključam. Idi igraj se sa igračkama. Dobro. Tako je bio dobar dan. Danas sam ceo dan provela sa drugarima u kafiću. Tata! Šta si mi kupio? Ništa. Zašto samo pekmeziš? Vidi koliko igračaka imaš. Zdravo, dragi. Au. Ćao. Mili? Ja se zovem Mimi. Dobro, Mimi, odi napolje i donesi mi jednu kutiju. Kako izgleda? Kutijasta i kartonski, ajde sad odlazi. Dobro. Šta radiš sa ovim detetom, krmača jedna debela? Nikad ne vodiš računa o njoj. Ali, baš me briga. Čisti ovaj nered, vidim na što ovo mesto liči kao svinjac. Primio sam ti u tvoju kuću, dakle sad je sredi. Ja ću malo da odrmam. Tata, nisam našla nikakve kutije. A da, te kutije su beše pod krevetom, ma nema veze. Da vidim, ostavi. Mama, hoćeš da se igraš sa mnom? Naravno da neću. Pa šta onda radiš u gomili igračaka? Ništa, ajde pospremi ovo i pokupi. Okej. Savršeno. Mimi, otvori vrata. Okej. Bako! Ćao, slatkišu moj. Dobar dan, gospođo. Dan sigurno si imao naporan dan na poslu. Pa, da li lepo zarađujete za vaš život? Da, naravno, mi smo pravi bogataši, zar ne, ženice? Da, kako god. Mama? Da, Duša. Možeš li malo da pričuvaš Mimi dok ja i moj dragi popijemo kafu? Ali zar ona ne može da bude oko vas dok vi pijete kafu? Pa, nažalost, ne. Vodi je. Okej. Dušo? Da, bako? Idemo kod mene da se igramo. Hajde, ponesi kofer sa igračkama. Jeee!
posle, mama. Vidimo se. A sad, da si se probudio odmah. Šta hoćeš? Znaš koji je noćas dan? Danas je četvrtak. Sem što je četvrtak. Ne znam. Noćas je... Danas je 8. mart. Dan žena. Srećan 8. mart. Pa u veliku salu na trgu ulice dolazi moj omiljeni muzički bend i pitala sam se, možemo li, molim te, da idemo? Naravno da ne. Znaš li koliko su skupe te ulaznice? Nema šanse da odemo. Ali, obično nigde ne idemo, pošto je 8. mart je savršena prilika da se zajedno provedemo. Zar ne misliš? Naravno da ne. Ajde, idi čisti. Glupa krmača. Šta ona misli? Da ću je ja voditi u izlaske? Nema šanse. Zatim kod bake. Stavit ćemo ga ovdje. Savršeno. Ne, bako, stavi ga ovdje da bi mogli odmah da se igramo. Želiš odmah da se igraš? Pa, može. Ok. Čega želiš prvo da se igramo? Ti budi ovaj Meda, a ja ću biti ovaj Zeka. Dobro. Ajde sad. Tra-la-la-la, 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 ja se zovem Boško, la-la-la. Ne, bako, on se ne zove Boško, njegovo ime je Teda Meda. Dobro. Tra-la-la-la, tra-la-la-la, ja se zovem Teda Meda. A ja sam tvoj najbolji drugar i zovem se Zeka Peka. Lim! Satima igranja kasnije. U redu, ovo mi je dosadilo. U redu. Vidi kako se čupava, hajde da te očešljam. Ne! Stani ovamo. Ne! U redu. Jedino volim kad me ti češljaš, bako. Ostali me svi čupaju, a jedino si ti nežna. Tako je bolje. Da li si gladna? O, da, bako. Kod kuće nikad ne dobijem ništa ukusno. Stvarno? Da, samo jedemo pasulj. Evo ga sto. Pazi da ne uflekaš novi stolnjak. U redu. Evo, sad ću ti doneti hranu. Baš si zabavno s bakom. Bako, kad će to biti gotovo? Uskoro, dušo, tek sam stavila da se peče. Dobro. Moja omiljena priča. Bako, molim, dušo, možeš da mi kad završiš to pročitaš priču? Može. Važi. Skloni to sa stola. U redu. Izvoli supicu. Divna je. Sjajno je. Drago mi je da ti se sviđa. Naravno da mi se sviđa. Ti, bako, najbolje kuvaš. Niko ne zna ovako lepo kao ti. Hvala ti, dušo. Nema na čemu. Sve sam pojela. U redu.
Odneću ovo na pranje pa ću ti pročitati priču. U redu. Moram u WC. Bako, kako se otvaraju ova vrata? Evo sad ću ja to. Uđi. Okidoki. Hvala, bako. Bolje da je namestim ovdje da može da joj čitam priču. Sešći onu ljuljašku, tamo, tako. Uđi. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Hteo sam samo da vas pitam kada će Mimi da završi, pošto njena majka želi da je vidi, znate. U redu. Vi ste jako ljubazni, gospodine. Nema problema. Možete je pozvati telefonom da ne bi morali da vodite Mimi skroz do tamo. U redu. Evo, daću vam moj mobilni da ne bi trošili vaš kredit. Tako je fin. Izvolite, ukucat ću njen broj. Hej, halo dušo, šta ti treba? Pa naravno da može. Kakva bih ja to bila da to ne dozvoljavam? Naravno, lepo se provedite. I šta je htjela? Pa zar se niste dogovorili? Pa naravno da jesmo, ali nisam tačno znao šta želela da pita. Pa ići ćete na 8. mart za koncert njenog omiljenog pevača. Šta? Mislim, da, naravno da ćemo ići, pa hvala na gostoprinstvu. Zašto je moj telefon balav? Ma koga briga. Wow. Bako, možeš mi otvoriti? Jao, izvini, dušo. Hvala, bako. Hajde, zavali se u ljuljašku pa da ti čitam priču. Šta je tata hteo? Čula sam njegov glas. Pa noćas ćeš spavati kod mene zato što on i tvoja mama idu na jedno 8. martovsko veče. A šta je 8. mart? Dan žena. Dan kad se proslavljaju žene. Znači proslavljaš se i ti? Ma ne i babe, samo žene. Pa i ti si žena. Starija žena, to se ne računa. Hajde sada. Dobro. Nekada davno živjela je mačka po imenu Lepotica. Bila je toliko lepa da nije znala šta će sa sobom, pa je izvršila samoubistvo. Kraj! Wow, tako divna priča, bako! U redu? Hajde sad, uđi u svoj krevet. Bako, ja bi malo da me ljuljaš. Au! Mimi, da li si dobro? Mačke se uvek dočekaju na noge. Hvala Bogu. Ali sad je stvarno vreme za krevet. Ali meni se ne spava. Woohoo, yeah! Poredit ćeš se. Ne spava mi se. Da, ali moraš ići u krevet. Ajde sad. Dobro. Lepo spavaj. Bako, možeš da mi otpevaš pesmu za laku noć? Lepo spavaj, ptičice moja nežna. Lepo spavaj, ptičice moja nežna.
Lepo mi spavaj, ptičice moja nežna. Ne, bako, ne idi, spavaj ovde sa mnom. U redu. Bako, molim, ovo je najlepše veče u mom životu. Spavam kod tebe. Kod kuće obično sam uvek sabijena između mame i tate i u mračnoj smo sobi i njih dvoje obično nešto šapuću i svađaju se, a ovako samo smo ti i ja. Da. Lepo spavaj, bako. I ti isto, ljubavi. Ujutru. Koliko je sati, koliko je sati? Vreme je za novi razigrani dan. Oh yeah. Bako, budi se. Vreme je za novi razigrani dan. Bako. Au. Zašto me budiš ovako rano? Koliko je sati? 7:35. Nema veze, vreme je za zabavu. Tvoji roditelji bi u oko 10 trebalo da dođu po tebe. Super, imamo dovoljno vremena za zabavu. Redu. Izvinite, malo smo poranili. Mama. Pa vidiš, ja i tvoj tata smo ti kupili jedno iznenađenje. Stvarno! Možete li ga doneti vamo pa da se ja i baka igramo s njim? Ne, dođi kući pa ćemo ti ga doneti. Mogu li ja da vidim? Da. Ne, bako, ti se odmori. Priznajem, stvarno bi mi trebao odmor. Ne brini, malena, vidjet ćemo se uskoro opet. Jeee! Mir i tišina. U redu, idemo. Zatim, kada su stigli u njihovu kuću. Pa, gde je to iznenađenje? Gde? Šta je, mama? Nema nikakvo iznenađenja. Ti si tako odvratna, prljava, prošnjava nakaza. Ne ponašaš se lepo i moramo to promeniti. Au! Naučit ćeš se ti pameti. Dragi, šta se ovdje dešava? Bila je nevaspitana jer ružno se ponašala kod bake. Ali... Da, bilo si se ružno ponašala iako si rano probudila baku. Nećeš to više raditi, jel da? Neću. Eto, vidiš. Tako se rešavaju stvari. A sad idem ja u kafanu. Da, baš. Hajde sad, ja idem za svoj kompjuter. Mogu li ja malo? Rekla sam ja idem, a ne ti. Au! Hej! Bako! O moj Bože, zašto imaš sve te pruge od udarca po licu? Mama me je tukla zato što sam te jako rano probudila. Ma daj, Mimi, ne lupetaj sada. Vidi kako jadno dete žele da izvuče pažnju svoje bake. Ali to je istina, bako. Verujem ti. Zašto si je udarala?
Nisam je udarala, laže. Mala dete ne ume da laže. Ona nije mala, za 5 meseci kreće u 1. razred. Tako je, ja sam prvak. Smij mi se odmah. Moraš se ponašati lepše prema tom detetu. Vidi kako je jadna. I kako užasno plače, ne može ni da se pomeri od jadosti. Hajde, Mimi, dođi sa mnom da se igramo. U redu. Dobit ćeš dete, kad se opametiš. Mislila sam da si dobra majka, ali izgleda da je tvoj muž bolji od tebe. Mama. Šta sam te radila? Mama, zašto si da se pomirimo? Ne, samo da uzmem još neke njene igračke. Hajde. Bako, stvarno ću od sada živjeti s tobom. Bojim se da nećeš. Ovo je samo privremeno i ja ne mogu da te zadržim. Bako, ne. Ja tebe mnogo volim. A mama i tata su zli. Baka, molim te. Molim te. Znam, duša, ja volim tebe, ali ovo je jedini način. Šta je sad ovo? Ne možeš se preseliti kod bake zato što ti je dosadno. Ostavi je na miru. Šta ćete vi? Zbog vas ona priča babski i nema pojma o životu. Zašto? Zato što ste samo učili o kokoškama, kravama, svinjama i životu na farmi. E pa, šta će kad stalno provodi svo vreme sa mnom? Napolje iz moje kuće, napolje odmah! Vidjet ćete vi još. Hajde, idi u krevet. Ne mogu, bako, ne mogu. Hajde, leći ćemo ovdje zajedno. Ne možemo tu da stanemo obje, ajde ovdje. Lepo spavaj. Ujutro. Bako, budi se. Bako. Hajde. Dobro. Šta ćeš ti ovdje? Došla sam po nju. Hajde, Mimi, idi sa svojom majkom. Ne želim da idem s njom. Mimi, idi i spakuj svoje stvari. Idi, Mimi. Znaš šta smo ja i moj muž sinoć uradili? Šta? A razveli smo se. Razveli? Da li si ti normalna? Kako ćeš bez muža? On je bio divan za razliku od tebe. Baš je bilo divno ono što ti je sinoć uradio. Ali, a sad nemaš šta da kažeš, jel da? Vidi,
On se ovako, mislim, predstavlja se kao jedna osoba, a u stvari radi nešto sasvim drugačije. Veruj mi, ovako je najbolje. I šta sad planiraš da uradiš? Pa, mislila sam da se ja i Mimi doselimo da živimo oko tebe. A zašto si joj onda rekla da ode da spakuje stvari? Pa da ne bi čula ovaj razgovor, ali molim te, dopusti nam da živimo s tobom, molim te. Ja sam vam to rekla i pre nego što se ona rodila. Kod mene možete doći kad god, ali ti nisi htela. Šta? Ja nisam htela. Moj muž mi nije dozvoljavao. Stvarno? Da, stvarno, zašto bi lagala? Pa, ali, sad nema šta da kažeš, Ovako je najbolje, veruj mi. Vidjet ćeš, vremenom ćeš i ti shvatiti. Nadam se, duša moja, nadam se. Opraštaš mi? Opraštam ti. Mama, našla sam neke minđuše. Kako mi stoje? Dušo, baš si slatka. Bako, šta ti misliš? Predivno je. Dobro, ipak ne idemo. Od sada ja i ti živimo sa bakom. A tata? Tata više ne živi s nama. Mi više nismo muž i žena. Znači da nemam tatu. Imaš tatu, ali ja nemam svog muža. Dobro. Okay. Hajde, idem još da donesem neke stvari iz našeg starog stana, a ti i baka se spremite. Od sada živim sa bakom, tralala. Ovdje je sad poprilično mračno. Šta ćeš ti ovdje? Razveli smo se. Upali svetlo, barem da pričamo pristojno. Tako je bolje. Šta ćeš ti ovdje, krmačo, jedna ožrotna debela? Ali ja... Gubi se iz ove kuće da te više u životu nisam video. To sam baš i planirala. Krmačo, jedna ožrotna debela. Šta ću ti sve uradi? Evo, donela sam neke stvari. Moj laptop i tome slične stvari. Doneću jedan sto na kojem možete te stvari kao laptop da držite da se ne bi slomile. Evo ga. Stavi ga tu. Savršeno, sad me malo ostavite na miru. Pa, dobro. Bako, možemo sad da se igramo? Ne, dušo, baka je sad zauzeta. Dobro. I tako, prošlo je nekoliko mjeseci života kod bake. Ja i baka se više nikad ne igramo. Uvek sam sama. A mama je uvek za kompjuterom. Tišina, dušo! Hej, bako, možemo da se igramo? Ne, dušo, zauzeta sam. Ljubavi? Da, mama, želiš da se igramo? Ne. Više nema igre za tebe. Danas je prvi dan škole. Prvi dan škole? Šta je škola? Dušo, škola je mjesto na koje svi moraju da idu da bi nešto i naučili. I ti sad si dovoljno odrasla da kreneš u školu i danas je tvoj prvi dan.
tamo će biti još dece, učit ćete, raditi, bit će puno nastavnika, puno svega i bit ćete sigurno jako zabavna. Nama neće biti zabavno, mama. Ja ne želim da idem u školu, ne želim da idem nigde, želim da zauvek ostanem ovde sa bakom i da se opet igramo kao pre. Baka je sve starija, a ti si sve starija, tako da si prerasla igre, a baka je suviše stara da bi se igrala sa tim stvarima. Dakle, danas je prvi dan škole i ti moraš da ideš. Neću da idem. Džabe me ubeđuješ. Neću ići u glupu školu. Tamo je glupo. Tamo će sigurno biti puno dece koje će me mrzeti. Neću da idem. Duša, moraš ići i to je kraj priče. Tu ne biraš, moraš. Nije pitanje da li hoćeš ili ne, pitanje je da li moraš ili ne moraš, a ti moraš. Dobro, hajde sada, otvrtit ću te u školu. U redu. Zatim u školi. U redu, deco. Izgleda da jedan đak fali. Lepo se provedi. Uđi i sedi na svoje mesto. Dobro, da proverimo da li su svi tu. Bubilija, ovde. Neila, ovde. Mimi Heimston. Mimi Heimston. Da li je tu Mimi Heimston? Ko je ovdje Mimi Heimston? Dobro, idemo dalje. Leila Bizmotom. Tu. Dakle, ostaje Mimi Heimston. Dakle, ti si Mimi Heimston. Nisam. Da, jesi. Zašto se ne odazivaš? Jer neću da idem u glupu školu. Hajde, bit će ti zabavno. I tako je potrajao čas. Zatim, na velikom odmoru. Zvrn! U redu, deca, možete ići u školsko dvorište i igrati se. Kada čujete sljedeće zvono, svi uđite unutra. U redu. Dobro. Zatim, u školskom dvorištu. Baš me briga. Neću da imam ni jednog prijatelja. Samo hoću da mi se vrati moja baka i moja najbolja drugarica ikad. Ćao. Ti si mora da si Neila. Najbolji đak ikad. Ti si najbolji đak u celoj školi. Misliš, u celom prvom razredu, tek smo prvaci, ne mogu biti najbolja. Da, ali ti najbolje ide ovo što mi učimo, a meni tu ništa nije jasno. Nije ni meni baš jasno, ali se mnogo trudim, a ti izgledaš kao da se baš i ne trudiš. Ali ja se trudim, ali ne shvatam ništa. Vidi, obično odeljenja imaju po 30-ak dece, a nas je samo 4. Tako da, beži luzerko. Jeste vidjeli onu luzerku? Ona nema pojma. Da, najgluplja je. O moj Bože, gluplju osobu nisam u životu video. Zrn. U redu, hajde da se vratimo na čas i da pokažemo savršenstva. Tako je. Svakako. Zatim ponovo na času. Hajde, deco, uđite brzo.
redu. I tako se čas mnogo odužio. Zrn! U redu, djeco, kraj škole. Možete se igrati u školskom dvorištu ili krenuti kući. Doviđenja! Kraj! Yeah. Devojke, da. Želite da se malo u našem popularnom društvu igramo dole, ha? Naravno da želimo. Mogu li ja? Naravno da ne. U školskom dvorištu. Požurite. Da. Devojke, ovo je tako carski. Za razliku od one luzerke. Jeste vidjeli koliko je debela i neotesana? Zdravo dušo, došla sam po tebe. Idemo odavde. Jel ono njena mama? Pogledajte na šta liči. Kao da se nije šišala mesecima, godinama, vekovima. Hajdemo. Kako ne primećuju da je vređaju? Zatim ponovo kod bake. Mama, jesi čula šta su one devojčice rekle? Igrale su se i smele. Smele na tvoj račun, mama! Baš me briga. Ne obraćaj pažnju na te gluposti. Hajde. Vrijeme je da radiš domaći. Bako? Da? Moram da radim domaći? Da, moraš. Ali, možeš da me zaštitiš od mame i da kažeš da ne moram, ali moraš. Hajde sad. Želiš da kad završim domaći da se igramo? Ne. Mama, a zašto baka više neće da se igramo? Lepo sam ti jutros objasnila, baka je to prerasla. Ali igrala si i pre, ali pre je bila mlađa. Bako, molim, mogu li da dobijem pisaći sto? U redu. Samo trenutak. Izvoli. Isti je kao one gluparde u školi. Bljak. Piši ili nemoj. Završila sam, mogu sad da se igram. Moram da prekontrolišem šta si uradila. Netačno. Netačno, tačno, netačno. Ponovi greške. A možeš da mi objasniš u čemu sam pogrešila? Skapirat ćeš i sama. Dobro. A sad? Sad je mnogo bolje. Sad da te propitam. Da me propitaš, pa moraš da znaš to što si napisala. Pa onda je... Uči to. Da probam sad. I onda je on otišao levo, skrenuo desno, prdnuo 3 puta i ispovraćao se. Savršeno. Mogu sad da se igram? Ne, sad je vreme za krevet. Bako, molim, možeš da mi pročitaš priču pre spavanja? Ne, prerasla si te glupardarije. Bako, možeš da mi otvoriš vrata WC? Umeš to i sama.
Bože, sačuvaj me. Ne smiješ da spavaš u ljuljašci. Ali tu sam uvek spavala. Sad spavaš tamo. Bože. Lepo spavaj, pilence moje. Nemoj da joj pevaš. Prerasla je to, a i ti si stara za to. Ali uvek smo se tako igrale. Baš me briga, idi u krevet, matara si. Ovdje je stvarno udobno, bolje nego kad je Mimi tu i ja moram da spavam na onom odvratnom mestu. Ujutro. Zar ne misliš da bi trebalo da tražiš razglas za posao? Kakav razglas? Razglas da nađeš posao, da počneš da radiš. Da počnem da radim. Šta će mi to? Pa da počnemo da zarađujemo novac. Da, dobra ideja. Stavit ću oglas. Talentovana žena, lepa, mlada i zgodna, traži posao. Eto. Mimi, buđenje škola. Otprati ću je u školu. Ali nije ni jela. I zaboravila je domaći. Dobro. Mimi, nedostaješ mi. Zabavno! A dobro. Evo me. Jedan čovjek se javio. Posao na kompjuterima. Savršeno. U redu, gdje možemo da se nađemo? U Beogradu. Kako da stignem tamo? Doći ću po tebe taksijem. Pa dobro. Važi, vidimo se. Ulica Ž. Pitkovića, 179. U redu, stičem. Važi. Našla sam posao. Vidiš, ipak nisam toliko glupa, mama. Što se dogodilo sa svetlima? Bože. Šta je sad to? Čovjek koji je došao po mene sa posla. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam misije Sherlock i došao sam ovdje zbog razloga za posao koji ste rekli. O la la! Dobar dan. Pa možemo li da krenemo? Da, naravno, idemo u Beograd. Da, i bit će ti lepo. Siguran si? Da, lak je posao i sigurno će ti se dopasti, hajde. Okidoki. Zatim, kada su stigli tamo gdje je posao. Pa, ovo je tvoja kancelarija. Stavila si svoj laptop u kola, jel da? Jesam. Evo ga. Tvoj laptop. I evo ovdje ti piše sve što treba da radiš. Biće lako. Hvala. Lako je. I jesi za kafu? Ne hvala, ovdje sam samo da radim. Ma daj, bit će lepo. U redu. Fin je. Stvarno fin. Evo, izvoli kafu. Hvala.
fino od vas. Ne smem se zaljubiti u njega. Ne smem. Pa završilo se radno vreme. Već? Želiš da te izvedem u shopping? U shopping? Da, šta je tu čudno? Pa ja baš i ne idem često u shopping. Zaista? Onda će ti ovo biti lep provod, siguran sam. Šta mogu da kupim? Do koliko para? Koliko god poželiš. Oh. Evo, kupio sam ti ovaj cvetak. Možeš odmah da ga probaš ako želiš. Wow, divno je. Od čega je? Pravi dijamant, naravno. Wow, divno je. Hvala puno. To još nije sve. Ovo nije sve. Šta još može biti? Žao mi je, ali ja ne želim ništa više. Ovo niko nije video, jel da? Nije. Ali da znaš, sviđaš mi se. Ti meni. Hajde sad, molim te, odvezi me kući. U redu. Ovo se stvarno desilo. Ovo se stvarno desilo. Zašto niko nije došao po mene iz škole? Morala sam sama da pešačem. Bako, zašto nisi došla? Nemoj da se dereš. Izvini, princezo moja, da li si dobro? Baka, to nije namerno, molim te. Stavit ćemo te ovdje i odmorit ćeš se, da? Pa, vidimo se opet. Naravno. O, dobar dan. Šta je njoj? Nemam pojma. Gospođo! Gospoja, je vam dobro? Vas dvoje ste se poljubili? Da, otkrili smo da se sviđamo jedno drugom i on je moj dečko. Mama! Šta joj se dogodilo, jadnica? Ko je on? To je moj drug. Šta ti se desilo? Idem ja sad da ribam nešto. Mama, baka ga je jaga žutu. Hej, mala. Reci joj. Ovo je tvoj novi tata. Ha? Moj novi tata? Vi? Da, malena. Svidjet će ti se, sigurna sam. Hajde, malena. Veruj mi, sve će biti u redu. Iz nekog čudnog razloga mislim da vam verujem. Rana me više ne boli. Hvala. U redu sad.
bolje je da se odmorimo. Imam jedan predlog. Dođi ovamo, ljubavi. Šta misliš o tome da se ti i tvoja ćerka preselite u Beograd? Da. Jesi siguran? Da. U redu, idem ja sad. Vidimo se uskoro. Mama, šta je hteo? Vidi, on je jako fin, jako dobar i sigurno će ti se dopasti. Da li želiš da živiš u Beogradu? Da li si uz mene? Da. E pa, mama volite. Slatko. U redu. Sutradan pred školu. Mama, mogu li da ga nosim u školu? U redu, ali nemoj da ga izgubiš. Hvala, mama. U redu, hajde, odvešću te. Kasnije tog dana na velikom odmoru u školi. I onda ja kažem, ma nemoj. I onda on kaže, o, luzerka. Izvinite što kasnijem. Vidi. Oh my gosh. Devojke, okup. Ja nisam devojka. Baš me briga. Znate li šta ona to ima na glavi? Šta? Šta? Poznatu markiranu ružu od... Poznatu markiranu ružu. Super marka. Najveća na svetu. Ekstra skupocena. Kako jedna luzerka to može da ima, ja ne. Uzmite je za mene. U redu, u redu. Čekam vas u učionici. Hej, luzerko. Molim, šta ti je to na glavi? Jedan cvet koji sam dobila od mame na poklon. Znaš koliko je skup taj cvet, mogla bi da kupiš... Hteo je da kaže... Predaj mi to odmah... Ne! Imam ga, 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 imam ga. Mama će me ubiti. Izgubila sam njen poklon. I to poklon koji nije bio namenjen meni. Pa, devojke, šta još imamo u planu? Da se malo prošvercamo po gradu. Da, i baš me briga za ostale časove. I šta će to na glavi? To je moje. Ovo tvoje, ma malo sutra. Malo sutra. Malo sutra. Nje, nje, nje. Nakon svih časova. Gde je cvet, Mimi? Došla sam po tebe. Mama, cvet ja, izgubila si ga. Ne, jedna devojka ja, dala si je drugarici, dolazi ovamo. Mama! Bićeš kažnjena do kraja života, mlada damo. Mama, pusti da ti objasnim. Nema ti meni šta da objasniš. Šta se dešava? Ništa. Idem da spavam. Pa dobro. Au. Zašto?
možda je pre bilo lepše. Ujutru. Ha, to može sigurno da je moj dečko. Hej, hej. Hej, hajdemo da povedemo moju ćerku da se odmah preselimo. Da se preselimo u Beograd sada? Naravno. Ajde, idemo. Zbogom, bako, bila si divna. Zbogom i tebi, mali moj cvetiću. Zatim u stanu. Provlasim ovdje toliko vremena. Da, dobrodošla kući. Vrijeme je za novi, bolji život. Igraj se koliko hoćeš. Prošlo je nekoliko mjeseci života sa njima troma. Mislim da je vrijeme da odemo na more zajedno. Na more? Na more! Da. Od sada živimo kao jedna srećna porodica. Izleti, putovanja, zajedno. Hvala što ste gledali. I ne zaboravite da ovo može svakom da se desi.